žene su tople. Danas razgovaramo o temi koja izaziva oprečna mišljenja. Estetske intervencije, da ili ne. Koliko, kada, koja je mera. Pričamo i o trendu koji kao da diktira da sve žene moraju da izgledaju isto, da imaju isti prečesti nos, iste pune jagodice, pune usne, čak i da imaju istu figuru, uzak struk, jače bokove, jači gluteus. Ali govorit ćemo i o tome šta treba da uradimo da bismo iz svog izgleda izvukle maksimum, a da ne bankrotiramo i da ne odemo onaj začarani krug traganja za nekim savršenim imaginarnim izgledom. Gošće u Blic žena studiju su mi danas doktorka Kristina Davidović, ona je specijalista radiologije, ali je doktorka koja se već 10 godina aktivno bavi anti-aging i estetskom medicinom, Maja Dimitrijević, fitness instruktor, personalni trener i savjetnik za ishranu i Anastasija Grujić, model i influencerka. Dobrodošli, ovo je Blic žena studio. Žene su ukras prirode. Dobar dan, hvala vam što ste danas u Blic žena studiju. Već sam vas pitala pre snimanja, ali evo, ajde da čuju sad i gledalci da vam je lepo kod nas u studiju. Kako vam je, kako vam se čini? Energija je savršena. Možemo češće da dođemo. Može, jer što se mene tiče, da. Anastasija? Fantastično. Mislim, ja sam prvi put u ovom novom vašem studiju. Mnogo mi se dopada. Majo, hvala. I meni isto. Hvala i vama što ste ovde. Pričamo o temi, rekla sam to u najavi, koja izaziva vrlo oprečna mišljenja. Estetske intervencije, da ili ne, koji su trendovi u estetskoj medicini, pričamo o tome koji su trendovi kad je reč o figuri ženskoj. Pa hajde onda, Kristina, niko nije pozvaniji od vas da počnem od vas, zato što ste vi žena koja, to sam također rekla u najavi, se aktivno, doktorka koja se aktivno bavi 10 godina estetskom medicinom i anti-agingom, pri čemu ste specijalista radiologije, načelnica radiologije urgentnog centra i ne libite se da govorite javno o tome koje ste sve intervencije radili. Objavljujete vrlo otvoreno slike i to vaši pratioci vole da vide. Čak ste i nedavno ponovo objavili jednu transformaciju od 2018. do danas. E sad, prvo ću da počnem sa onim što je, kaj da kažemo, da li je to primitivno razmišljanje. Da li da je nekad došlo do vas mišljenje šta njoj to treba? Obrazovana žena, doktorka, da li ste nekad to čuli? Mi uvek sve što radimo u životu i u kojem god da smo kontaktima, moramo da gledamo, da kažem, širu sliku. Moramo da shvatimo da, ono što ja stalno kažem, da je čovek skup više aspekta ličnosti. S jedne strane imamo našu duhovnu lepotu, da kažem, odnosno našu duhovnost, imamo našu emocionalnost, imamo našu socijalnu dimenziju, kako se odnosimo sa drugim ljudima i na kraju i dolazimo i do te spoljašnjosti, do naše estetske kategorije. Ja uvek kada pravim neku tu debatu, kad mi neko to možda i kaže, dobro, ti si uspešna, pametna, obrazovana, šta ti sad treba da radiš na svojoj estetskoj kategoriji? To bi isto bilo kao da se rodimo sa prosečnom inteligencijom i da baš odbijamo da čitamo knjige. Ja onda isto ih pitamo što ste pročitali za vikend knjigu. Želite da svoju duhovnost unapredite? Dakle, ako gledamo da smo lično skupljeni od svih četiri aspekata, zašto ne bismo bili lepši? I Lodavnina je i Kleopatra pokušavala da bude lepša i mi stalno pričamo o tome da žena mora da bude lepa i negovana. Ja kažem, Milice se pričala da su duge trepavice. Nisu pričali koliko je Milica pročitala knjiga u narednim pesmama, nego se pričalo da li je lepa, da li ima duge trepavice, da li su princeze iz bajke lepe ili su obrazovane, uspješne i načitane. Tako da danas je samo lepota dostupnija i zašto ne bismo radili na njoj? A da li biste negde, to ste isto objavili da ste ranije, kada ste neke stvari popravljali na sebi, na svom tom vizualnom aspektu, da tako kažem, niste bili zadovoljni efektom koji je, zapravo u tom trenutku je to bilo nešto najbolje, verovatno, što ste mogli da izvučete iz sebe i to je bio maksimum.
Šta je to čime vi niste bili zadovoljni i šta ste popravili na sebi? Da li biste nam rekli? Da, mnogo je zaista važno kako nam je genetika. I to je neka strana medicine. Kao što smo se rodili više ili manje inteligentni, tako se rodimo manje lepi ili više lepi zbog tih naših nekih nasleđenih crta lica. Ja sam preslikana, recimo, izgledom moja mama i bukvalno kako sad sam nju i pratila kako ona stari, tako isto, da kažem, starim i ja. I danas je dostupno da promenimo, da podignemo vrh nosa, da podignemo taj neki trougao mladosti, da možda podignemo jagodice, smanjimo negde masne naslage, izvučemo maksilu, to jest gornju vilicu ukoliko nam je retrogradna, da prosto promenimo te neke osobenosti koje su nasledne, koje se nasleđuju i koje danas ne moraju da bude tako i možemo svi da unapredimo tu svoju lepotu. Mnogo igra ulogu i način života, o tome će da nam pričaju više i Maja i Anastasija, koliko je važno pravilna ishrana, pravilan trening, dovoljno sna, pogotovo u manekenstvu, ne kaže se džabe beauty sleep, zbog čega taj beauty sleep, da se hijaluron obnavlja u tom nekom zdravom spavanju od 11 uveče do 2 u noć, ali opet te neke crte lica koje su nama nasleđene, ne mogu da se menjaju niti zdravim životom, niti filozofskim razmišljanjem, nego prosto možemo da ih promenimo sa iglom ili skalpelom. Odemo kod doktorke Davidović i sve bude lepše. E sad, isto bih volala, to sam negde razmišljajući o tome šta bi meni bilo zanimljivo da čujem na ovu temu i osluškujući šta druge žene govore o tome, jeste da i muškarci, jeste da često čujemo ono da su sve žene danas iste. I da vlada neki trend istog prćastog nosa, istih podignutih jagodica, istih punih usana. Sa Majom ću razgovarati o tome da li je to, znači ono što smo već rekli, ista figura. Šta vi mislite o tome i da li je to tačno? Pa ja mislim da mi samo danas mnogo više pričamo o toj estetici i pričamo o lepoti, da se o tome ranije nije pričalo. Mi sad kad bismo pogledali Hollywood 50-ih, 60-ih, 70-ih, videli bismo da su sve žene iste. Sve su isto našminkane, sve imaju iste obrve, sve imaju iste trepavice, sve imaju isti eyeliner, sve imaju tu neku lepotu 50-ih i sve su u tom periodu prilično slične. Tako i danas je moda, da kažem, i u estetskom smislu osobena za ovaj period. Žene vole da imaju prćast mali nos. Eto, me zanima šta vole, da, šta je šta. Žene vole da imaju prćast mali nos, vole da imaju pune usne, vole da imaju podignute jagodice, vole da imaju naglašen jawline. Prosto vole da nemaju te neke soft crte lica kao što je bilo recimo u 50-ih. Danas volimo da nam je malo pod oštrom ivicom, jer nam na neki način to i obezbeđuje da izgledamo mlađe. Danas, kako je životni vek toliko produžen i živimo mnogo više nego što su žene živele 50-ih, mi ako vidimo Sofiju Loren, Marilyn Monroe, one su sve bile najpopularnije u periodu u, recimo, Anastasijinim godinama. Dok danas život tek kreće u 35-im i 40-im, kada su one bile u zalasku karijere. Naravno da su one sa 17 godina, doručak kod Tiffany, koliko je ona tad imala kad je snimala 19-20 godina, znači danas bi se ona smatrala da je dete i naravno da je tad bila mlada i lepa. Danas treba da obezbedimo da ženi kao što je Jennifer Lopez, koja je popularna i u 50 godina, da izgleda mlađe. A to se postiže tim malo jasnijim crtama lica i to je danas zbog toga i moderno. To je moderno. E sad, Majo, isti trend čini mi se važi i kad je reč o figuri. Da li se slažete sa mnom? Znači, čini mi se da je trend ono što sam i rekla negde, i pomenuli smo već J.Lo, Kim Kardashian, znači dok je 90-ih pa početkom 2000-ih neki trend bio androgini izgled, sada je trend onako više vilandarska Venera, vraća se ono što je nekada bio standard lepote, znači jači bokovi, uzak struk, je li to tačno? Pa to je tačno, da. Je li dolaze devojke i traže takav? Pa svi dođu sa tom ideju, da. Meni se generalno više sviđa ta ideja, iz razloga što ranije, kada je neka anoreksični izgled, da kažem, bio modern, to je bilo nekako potpuno nezdrav. Devojke, pogotovo mlade, su narušavale ozbiljno svoje zdravlje da bi tako izgledale. Sada one žele da imaju gluteus jači, ali je generalno nemoguće parcijalno neki deo tela povećati toliko vidno, a drugi deo smanjiti. To može samo estetska hirurgija, trening ne. I onda one bar nemaju odbojnost prema ishrani, prema treningu sa tegovima,
koje će ih u stvari onako napraviti, kako bi žene rekla, u stvari zategnutima. Nemaju strah od tegova i to je svakako neki pomak. A posle će oni u samom procesu treninga shvatiti da ne mogu samim treningom da dobiju gluteus Kim Kardashian i struk ovalidski. Da. Ali dobro, svakako, mislim, mnogo bolje nego da budu, da žele da izražaju anoreksično. Anastasija, šta ti misliš? Ti si se više puta ranije, iako si mlada i u svetu si influencer za koje bi se na prvi pogled moglo reći da zaista nekako, na prvi pogled i površno, da je to reč je o izgledu, filterima i da se to forsira u tom svetu, ali ti si se ranije oglašavala na tom, u pogledu toga da svako treba da izgleda onako kako želi da izgleda. Kakvo je tvoje mišljenje o ovoj temi? Pa jeste zapravo. Mislim da svi smo mi individue za sebe i, na primer, više puta sam čula, na primer, neverovatno mi je, Kristina je moj doktor od kako sam ja prvi put bilo šta uradila na licu. Više puta su mi devojke prišle i kao, jao, koliko ti imaš mililitara u ustima, jao, koje su vežbe koje ti radiš u teretani, jao, kao, kako tvoji podršnjaci tako izgledaju, gde ja ne mogu da dam odgovor na to pitanje zato što, na primer, Kristina zna, moje usne su široke, ja nisam mogla da dobijem nešto što sam ja želela, prosto moje telo je tako, ja imam, moji mišići su duguljasti, ja ne mogu nikad da imam jake noge i jaku zadnjicu, ali prosto nisam kapacitet za to, prosto moje telo nije to. I onda mislim da je najbolje da mi svi treba da krenemo od toga da prihvatimo sebe. Znači, mi svi prvenstveno treba da radimo na svom mentalnom zdravlju, na svojoj mentalnoj stabilnosti, da prihvatimo sebe, ok, ja sam ovako, ono što mogu da promenim, hajde, zašto ne bih promenila? Mislim, ako mi se daju. A šta si ti promenila? Šta sam ja promenila? Ja sam radila usne i podočnjake. Da, kod Kristina. Da, to je Kristinino ruku delo. A šta ti je bio problem, eto, možda za nekoga ko ima taj problem? Pa ja sam imala genetski, moja majka ima isto podočnjake i ja sam imala genetski jače podočnjake, gde je Kristina rekla, ako sad ne uradimo, morat će da ide operacija, u smislu da prosto mišić, to će možda ona moći bolje da objasni, da li propada ili nije aktivan, ne znam, ali smo to morali da popunimo hialuronom i to sad tako i održavaš sada to, da. Pa ne održavam zato što se hialuron tu ne troši, tako da to je nismo to. Imali neki... Problem rešen. Da, problem rešen, da. Znači, poenta je da treba da svako radi na svom mentalnom zdravlju, da ono čime nije zadovoljan zna da može da popravi ukoliko želi, a da bude zadovoljan sobom u meri u kojoj ako neko želi da ima, da može lako da živi i jednostavno sa nekim svojim nesavršenostima, zašto bi ih menjao, je li tako? Pa mi živimo trenutno u svetu gde se trendovi menjaju iz dana u dan. Mi sad možemo, imamo priliku da vidimo da je Kim Kardashian uzela da prima lekove za dijabetičare da bi smršala što pre, da bi se ponovo vratila u tu neku figuru, počela da vadi implante iz zadnjice, vadi rebra. Znači sad mi dolazimo u situaciju da je do pre dve godine svi smo rekli kao građa kao Kim Kardashian, ona sad to počinje da menja. Pročitala sam jednom da si negde rekla da imamo sad s jedne strane taj trend body positivity, a dakle prihvatamo, svi smo u redu sa tim da žena može da nosi apsolutno lepo svoj višak kilograma. Ali s druge strane imamo i onu kontratežu gde se devojke koje žele nešto da promene na sebi na neki način osuđuju. Jel ti se tako, mislim, jel imaš taj utisak? To si negde tako i nešto i rekla. Da. Mi živimo u svetu gde su dupli standardi vrlo prisutni, gde ćemo mi sada pričamo kako je sve body positivity, jer je taj trend došao iz Amerike i gde ćemo da kažemo da je sve okej, a onda zapravo to nije sve okej. Ja mislim da je pogrešno uljuljkivati ljude u to da je okej da imaš višak kilograma, to je apsolutno okej, ali možemo da krenemo od toga da li je to zdravstveno okej i da li je okej da mi devojčicama u pubertetu od 13, 14, 15, 16 godina sa viškom od 40, 50 kilograma kažemo da je to sve super. Da, treba da prihvatiš to trenutno stanje i treba da budeš sa tim okej, jer se neke stvari ne menjaju preko noći, ali isto tako trebamo da ukažemo ljudima na neke greške
i na neku gde se sada to kosi sa zdravstvenim stanjem. Isto tako pričam i o suprotnom, kada je neko preterano mršav. Apsolutno treba da kažemo da to nešto nije zdravo. A da li je okej da su svi drugačiji? Apsolutno je okej. Ali ne trebamo da potenciramo nešto što je loše po nas sve, kao društvo je loše. Mislim da je isto tako problem kada pričamo o tim, ne znam, na primjer, ja imam male grudi, to će sad neko da komentariše, ja vidi nema grudi, ja nema grudi, ja uradim grudi, oni će, ja vidi, evo, plastična. Ne znam, imaš klempave uši, neko operiše uši, kao pa, ma da, ona se sva operisala. Mislim da je tu ključ toga da ti mentalno si jak i da znaš da li nešto radiš zbog sebe, zbog sopstvenog zadovoljstva, ili to radiš za rad drugih ljudi da prihvatiš, to je da bi te neko drugi prihvatio. Ali ja sad moram da vas pitam nešto što je činjenica, zato što nas gleda puno žena, pa je stalno čujemo to da roditelji uzimaju, dižu kredite da bi devojkama za punoletstvo obezbedili punije usne. Da li postoji neka situacija u kojoj doktorka treba da se kaže ne treba ti to? Mislim, da li ste vi nekad bili u toj situaciji? Da vam dođe baš neko jako mlad i da, ili imate tu opet neko radikalno mišljenje koje možda... To nam je sve baš, kao što ste rekli, od slučaja do slučaja. Imala sam nekoliko situacija da su roditelji dovodili svoje devojčice. To su roditelji koji su zdravstveni radnici, koji su prepoznali ozbiljan kompleks kod svoje devojčice, bilo koje vrste, da li se radi o telu ili o licu, koje nisu mogli da reše ni s sobstvenim razgovorima, niti su mogli da reše kod psihologa. Deca u školi su bili surova da istaknu taj devojčicin kompleks i onda smo se svi zajedno na tom nekom, da kažem, kolektivnom razgovoru, gde su bili i otac i majke, devojčice i ja, dogovorili da će mnogo manje štete biti po nju ako rano uradimo neku intervenciju, koliko će biti benefit za njenu psihu i da će to da je na neki način preporodi i osnaži, da ona konačno nema taj jedan mali kompleks koji se lako rešava. Tako da, tu su nijanse da li će rešavanje nekog ozbiljnog kompleksa nam rešiti i neki duboki psihološki problem ili je to čist hir, sva sam lepa i sva sam popularna, ajde da stavim i grudi za 18. rođendan da budem još popularnija. To je već neki drugi aspekt koji zahteva ozbiljan razgovor i sa roditeljima i, da kažem, neku drugu temu. Ali kada imamo neki kompleks koji se realno vrlo lako rešava, a ne može da se reši ni razgovorima i prosto osoba ne prihvata sebe, pogotovo kada zna da je problem vrlo lako rešiv, kao što sam ja imala razgovore sama sa sobom, zašto bih ja ostala da budem dobra, uspešna, napredna, obrazovana, a zašto se ne unapredim i estetski kad mi je to lako dostupno i znam kako bih to dobro uradila, tako da zašto da ne, tako da isto i sa mladim osobama, ukoliko nešto žele da promene, a zaista im smeta, zašto bi ih ostavili u kompleksu, to može da rodi neki veći problem. A sad, pošto da iskoristim priliku, pošto je tu i Maja, vi ste nedavno dobili aparat, jel tako, za oblikovanje tela, koji nam pomaže, neko bi sad rekao, evo tu je i Maja, pa možda može da kaže, možda da sukobimo mišljenja trenera i lekara, ono, bez muke do idealne figure. Hajde da vidimo šta misli Maja o tome, da li možemo zaista uz pomoć aparata, uz dužno poštovanje aparatima i svema, da se ne pomočimo malo fizički, da dobijemo tu idealnu figuru. Evo, ko hoće od vas dve, možda prvi da kaže svoje mišljenje, ili možda kombinacija jednog i drugog. Da kažem malo polulaičko, pa će da kažem i Maja stručno. Meni je jako žao što Maja nije moj trener, nismo na bližim lokacijama, ali moja jako dobra prijateljica, takođe doktorka estetske medicine, je njena gotovo najbolja prijateljica, redovno trenira sa njom i znam kakvi su rezultati. Danas, po mom ličnom iskustvu, jako ja relativno redovno treniram i relativno redovno se kačem i na aparate, mislim da je danas, pošto se ovo sve govorimo o medicinskim laserima i o medicinskim aparatima koji imaju petogodišnju studiju i imaju ozbiljnu nauku iza, da je kombinacija za neko koji ima vremena i ima finansije, nažalost, kombinacija obe varijante idealna za jedno telo. Da imamo i kardio vežbe, da imamo vežbe na parteru, da imamo vežbe sa tegovima, a sa druge strane, kad imamo ceo dan radimo od 7 ujutru do 23
tri sata uveče i nemamo vremena, niti bi nas ko normalan primio da trenira u 23 sata uveče, da se zakačemo na te aparate koje aktiviraju i alfa i gama mišićna vlakna, imaju svoj neki naučni opseg, da je idealno da kombinujemo jedan i drugi tretman. Za najbolje moguće vrhunske rezultate i Novak Đoković se, da kažem, kače na aparate i vrhunski svetski sportisti su u programu raznih aparata. Imamo i fizijatre koji imaju i Indibo uređaje i razne uređaje za oporuke. Kombinacija i faktora ljudstva kao najbolje trenere i, s druge strane, najbolje mašine, bar meni, recimo, najbolje pomože. Nikad ne bih jedno isključivala drugi, da kažem, samo prirodne fizičke vežbe sa fitness instruktorom ili samo, ne daj Bože, aparati. Apsolutno se slažem. ništa od suhog mišljenja, tamo sam mislila. imaju par trenera koji kažu ne, kakvi aparati, to je glupost, to je nonsens i tako ne. A onda imamo vrhunske sportiste koji se uporavljaju na takvim aparatima. Nemam ništa protiv aparata kao pomoć najboljem rezultatu. Samo bilo bi okej reći da žene ne treba da očekuju da će leći i priključiti probuditi se na aparat se kao... i dobiti rezultat. Da. Bukvalno tako. Ne volim ono kod na Instagramu kad prave poređenja pre, posle i ispadne da je samo od aparata. Čak i aparat i trening nije dovoljno, mora ishrana. Mora sve da se uklopi. Ja i treniram i idem na masaže dva put nedeljno i uključujem jedan aparat. Ajde da nam kažete šta sve ne radite. Da. Eto, ajde jedan dan otprilike mislim samo da čujem. Mislim da ima vremena, pošto ja... Ti znaš da imam dva posla, da sam ja završila ekonomiju, da sam prvi deo dana u kancelariji, a popodne sam u svom fitness studiju. Znači, to je sedeći deo. To je sedeći deo i mislim, generalno, žena kad se dobro organizuje i stavi sebe za prioritet, iako imam i dete od 19 godina, može sve da postigne. Žene koje treniraju kod mene su uglavnom negde od 20 godina, ali je najčešće između 30 i 50. Tad žena možda postane najviše osvešćena koliko je potreban i trening i zdrava ishrana. Dobri godine čine svoje, pa je onda potrebno malo više. I stavljaju sebe za prioritet. Tako da ja sam napravila neki svoj dan koji krećem zdravo, sa zdravom ishranom i uvek to kao propagiram na Instagramu, ali volim i da pokažem da kad izađem da popijem, da pojedem slatko, sigurno negde 20% moje ishrane i pića odstupa od onoga što je zdravo. Da. Zato što mi nismo roboti. Niti smo profesori neki sportisti. Dati sebi oduška. Da. Jeste, ne valja ići iz krajnosti u krajnost. I samo bih htjela da kažem, oduševila sam se šta ona rekla povodom onoga, ok je imati višak kilograma. Za mene kao trener i savjetnika za ishranu je višak kilograma najmanje estetski problem. Da je to samo estetski problem, ja bi stvarno bilo ok sa tim. Izgledaj kako želiš, ako si ti ok sama sa tim. Ali ja imam neku vagu koja meri telesni sastav i ja volim, nekad žene imaju odbojnost baš prvi trening kada dođu da stanu, ali ja samo volim da im pokažem, mene uopšte ne zanima koliko one imaju kilograma. Ja samo želim da im pokažem koliko imaju masti, kolika im je viscelarna mast, kolika im je mišići u kilogramima. I onda imam jednu tabelu, kažem koliko imaš godina, otvorim da same vid rizik koji nosi, količina masti koje one imaju. Kardiovaskularne bolesti. Jeste. A sa čim najviše kubure naše žene? Da li su to stvarno, mislim, znamo da su, da u Srbiji najviše kardiovaskularnih oboljenja ima. Šta se insulinska rezistencija. Ja mislim, insulinska rezistencija je bolest nevjerovatno koliko žena i devojčica ima insulinsku rezistenciju. Ali to je sve rezultat onoga kako se hrane ili kako ne jedu. I to, ne jedu, pa imaju... Oscilacije u nivou šećera. I samo, ja se trudim da kod mene, sa ženama samo radim i studio mi je pun i online radim, da im objasnim da to trening i zdrava ishrana nije nešto zbog čega bi trebali da mi dođu i kažu ja bi za mjesec dana ili ja bi za svoj rođendan, za venčanje, to i to, nego da je to jedan proces, možemo krenuti polako, ne mora ništa stresno, idemo lagano, koji treba da traje zauvek. Znači, to je nešto što... Neki način života da se usvoji. Način života, apsolutno, da. E sad, tu opet dolazimo na ovo slobodno vreme koje Kristina pominje. Znači, treba imati vremena, a danas često čujemo da, eto, ako imaš para, ako imaš slobodnog vremena, svako može da bude lep.
To u principu jeste tako, ali evo ja sad baš sad razmišljam kako Anastasija i Maja pričaju, znači imamo, da kažemo, i zdrav život, i lep život, i situiran život, i onda sad imamo 8 sati obaveznog zdravog spavanja, 8 sati obavezno rada da bismo imali financije. Znači, ostaje nam 8 sati da treba 2 sata zdravo da jedemo, da treba da treniramo, da se posvetimo porodici, da se posvetimo prijateljima, da izlazimo, da pročitamo knjigu, da se dodatno obrazujemo, da dodatno radimo. I to je neke 48 sati, mislim, odakle. Odakle, da, da, da. Dobro, tu dolazim do toga, znači, kako se organizovati. Sad neko nas verovatno gleda nas žene koje rade 2 posla ili 3 posla. Što su sve radili, 4, kao što su radili. I kao da kažu, pa dobro, mislim, lako je njima, jel? Ili nemaju dovoljno para. Šta je to što možda možemo da uradimo, ajde da vidimo šta možemo, ako nemamo dovoljno novca da uradimo? Pa ishrana za početak. Za početak ishrana. Pa ja mislim da da. Evo, ja polazim od sebe. Ja sam i dalje na studijama, odlazim u kancelariju na posao, imam svoj, mislim, ovo koliko god zvučalo ljudima, i dalje čudno biti bloger, influencer, jeste zaista full time job. Posao. Ja živim od toga. Ja, na primjer, polazim od sebe, koliko puta preskočim doručak, koliko puta poručim na Voltu dostavu. A možeš zdravo. Pa zapravo, to i dalje nije dovoljno zdravo. Ja, na primjer, mogu da poručim neko grilovano meso i grilovano povrće koje kad otvorim pliva u ulju. To i dalje... Ali ima restorane koji su... Verovatno, možda nismo dovoljno. Ne iskače dovoljno. Nismo često to koristili. Da, naprimer, kada krenemo od sebe, uvek kažem sebi, želim da organizujem za celu nedelju šta ću da jedem. Želim da, nije mi teško da obarim 10 jaja i da imam svako jutro za doručak, ali kada dođe nedelja da ja to uradim, onako... Radit ću pustiti Netflix i gledati se. Da, ne mogu i onda krenem opet u taj lup. Ja mislim da dosta toga ide od ishrane. Ne samo zdravlje i ne samo fizički izgled. Mislim da mnogo više ide od ishrane nego od bilo čega što smo mi danas pričali. Kao ishranom, meni bi bila prvenstveno ishrana kao nešto od čega bi pošla. Od čega može da se krene. I da se smanji alkohol, koji mnogo košta. Dakle, da se alkohol potpuno izbaci, jer nema ništa dobro od alkohola. Ne daj Bože ako neko puši. To je na godišnjem nivou da neko puši paklu dnevno prosječnih cigareta. Mislim, da toga često ljudi nisu svesni. Da. Ja svaki put, kad mi neko kaže, ja nemam sad financije da se ulepšam, a puši, na godišnjem nivou to je 1200 eura minimum sa današnjim poskupljenjem. Sa 1200 eura možete da uradite svašta sa svojim licem i telom, a pritom ne trujete organizam, alkohol, cigare, sve te loše navike da se potpuno izbace, što bih ja rekla, izgubiljdanjenje na nekim glupostima, ispijanje kafa u nedogled. Dakle, da negde uradimo na taj i zdravi i fizički i mentalni aspekt, odmah ćemo da ne bude gore. Žene su ukras prirode. Ana Ivanović proglašena je za najlepšu sportiskinju na svetu više puta. A s obzirom na to da je odlučila da okači reket o klin sa samo 29 godina i osnuje porodicu sa proslavljenim fudbalerom Bastianom Schweinsteigerom, za kojeg se udala leta 2016. godine, znali smo da možemo da očekujemo iznenađenja od Ane u oblasti nege i lepote, jer je ona bila upravo to, otelotvorenje prirodne lepote. A da bi je negovala, Ana je potrošila godine u potrazi za savršenim preparatima dok nije napravila svoje. A tenis i česta putovanja igrali su svoju ulogu u inicijativi i kreiranju proizvoda. Definitivno, i ne samo to, nego i samo putovanja. Samo putovanja dosta utiču na kožu i zbog toga što dosta vremena provodite u avionu i nedostatak, da kažem, te hidracije. Ali glavna stvar je bila ta što sam shvatila s godinama koliko je u stvari važno voditi računa o koži, ne samo iznutra, nego i spolja. I bila sam u potrazi da nađem nešto što će biti prirodno, opet efikasno, jer zaista volim da koristim proizvod iz prirode, što je više to moguće. Malo je reći da je Ana ponosna. Ovo je definitivno nešto novo za mene, novi izazov, nova iskustva i puno toga učim usput, ali sam veoma ponosna što je ovo nešto moje i nešto što stvarno sam ja kreirala od samog početka. Nismo mogli da se ne dotaknemo i tenisa i da pitamo Anu da li je svesna da je prošlo više od 6 godina od kada je odlučila da se oprosti od tenisa i posveti se porodici, suprugu Bastianu Schweinsteigeru,
Tajgeru i sinovima Luki i Leon. Stvarno ne mogu da verujem koliko vreme leti. Naravno, dečaci me podsjećaju na to, pa po njihovim godinama otprilike znam, ali zaista neverovatno. Ne osjećam se uopšte tako staro, da kažem. Neke moje drugarice još uvek igraju, ali opet zaista sam srećna kako se sve odigralo do sada. Evo nas ponovo u Blic žena studiju sa mojim gošćama, sa Kristinom, Anastasijom i Majom. I sad, pošto smo pogledali, pogledali ovaj prilog, a pominjali smo već i, na primjer, Jennifer Lopez, hajde da vas pitam ko su za vas najlepše žene današnjice? I u Srbiji i u svetu. Mislim, nekoliko primjera, ako da možete da nam date. Za mene možda Margot Robbie. Šta ti se najviše sviđa kod nje? Pa sviđa mi se ta njena čudna lepota. Meni se generalno sviđaju drugačije. Ne sviđa mi se ono što je kao standard neke lepote danas što se pruža. Sviđa mi se to... ima prosto neko... drugačija je. Drugačija. Da, drugačija, da. Maju? Jennifer Lopez. Volim te tre... Da, kad bežem kosu, to mi se kaže. Jel da? Dobar komplement. Da. Čisti pa eto, to je... Margot Robbie. Lepo. Ličan, svako je izabrao svoj model, Kristina, da znaš da imaš puno ćeš posla. Ja kada govorimo o lepim ženama, ja evo i razmišljam i cijelu emisiju šta bih rekla. Ja sam toliko naviknuta na individualnost u toj lepoti i u pružanju usluga da svaka žena treba da izgleda kao ona samo upgradeovana verzija. I niko mi sada ne pada na pamet, osim čuvena Monika Belucci i ta njena gracioznost. Možda nije ona najlepša žena na svijetu, ali ta njena cijela pojava i taj damski efekat njen i taj efekat koji ona proizvodi kada se bilo gde i pojavi, njeni filmovi su negde drugačiji. Zato mislim da žena uvek treba da pleni prvo iznutra i da ima taj, kako bih ja rekla, peti element kompletne i pojave i energije iznutra. Ali uvek volim da pričam o muškoj lepoti i uvek negde gledam da pričam o toj muškoj estetici i da kažem da muškarci, recimo danas, pošto smo pričali više o ženama, da muškarci danas moraju da izgledaju i muževno i muškobanjasto, kako bi se rekli, da bi se razlikovali od ideala ženskih lepota. Ali evo sad, kad ste pomenuli Moniku Belucci, pošto mi na portalu kad god objavimo na ženi neki tekst o Moniki Belucci, to su nepodeljeni komplimenti. Njen izgled obožavaju i žene i muškarci. Znači, Monika Belucci je ideal lepote za žene u Srbiji, pošto nas čitaju sve žene u Srbiji, to je prosto tako. Da, to je zaista, Monika se negde u svetu smatra kao najlepša. U mnogim, čini mi se, stranim časopisima je izabrana za najlepšu i najgraciozniju ženu sveta i najtragičnije činjenice je da je čak i nju Vincent Cassel zamenio sa mlađom ženom i nju ostavio i preoženio se, tako da to treba prosto da filozofski razmišljamo da nam nije ni sve u toj lepoti, u toj gracioznosti i najpopularniji ženi sveta, da čak su i one zamenljive sa nekom mlađom, lepšom i da možda nije isto, do... I mislim i ona je prelepa, ne možda. I ona je prelepa, dakle, kažem ti ideali lepoti, samo činjenica. Ali kad pričamo sad o godinama i često to čujemo, šta znači zapravo u Srbiji, hajde da se fokusiramo na naše podneblje, šta znači dostojanstveno stariti? To je prosto kliše, to neko dostojanstveno stari, to ne znači više ništa zato što je izgubilo svoje značenje. Monika Belucci u sebi ima više novca nego što ja imam, a to je mnogo novca. Monika Belucci na sebi radi mnogo, iskusni znalac estetike će videti i liniju filera, verovatno ranije stavljala trajni filer, vidi se i botoks, vidi se nadoknada volumena, vidi se laserski tretmani. Dakle, ni Monika Belucci ne stari dostojanstveno, danas je to potpuno izgubio taj smisli. Sad ste nam razbili sve iluzije. Da, dakle, kad mi neko kaže hoću da budem prirodna kao Monika Belucci, ona je sve samo neprirodna, ona se lepa rodila, lepa je bila sa 20, 30 i 40 godina i samo je održavala tu svoju lepotu. Da ne pričamo o Jennifer Lopez koja je i stavila osiguranje i na svoju zadnjicu, i na svoje noge, na svoju kosu, na svoje lice za slučaj da je neko u estetskim tretmanima, da kažemo, u propasti. Volila bih isto da mi za kraj kažete nešto što nema direktno veze sa ovom temom, ali ima veze sa influencer marketingom, pošto ste, Majo, i vi i Kristina
u profesijama koje nisu javne, znači zdrav život i medicina, a obe svoj posao promovišete kroz Instagram. I koliko imate pratilaca? To su na Instagram. 150.000 sada. 22.000-3.000. Ja mislim da više ima, da. Ali u suštini, znači sve su to neki potencijalni klijenti na Instagramu, ali tako. Kako, evo, tu nam je i influencer, pa prosto da negde spojimo tu taj interes i da vidimo kako je došlo do toga da krenete u promociju svog posla na taj način. Nije baš tipično, ali ste među prvima krenule mimo influencera koji se bave svojim poslom, jel te, reklamiranjem proizvoda i tako dalje. Vi reklamirate posao i profesije koje nisu javne. Da. Pa ja sam se trudila da budem iskrena. U stvari, u današnje vreme tolike neiskrenosti na Instagramu i gledam da sve što pričam, kao da se obraćam, da sad imam ćerku, da se u tom smislu obraćam. Isto kad čujem, Anastasija je pomenula kako piju sada lekove za dijabetes. Skoro sam se oglasila na Instagramu, nekako sam osetila potrebu, jer je to postalo, moje vežbačiste su to pomenule, nekako sam osetila potrebu samo da se obratim, da kažem šta mislim o tome i koliko je to strašno i nedopustivo da piju žene koje nemaju ni dijabetesa, niti insulinsku rezistenciju. Tako da nekako kao gledam da budem iskrena, da sve što je stvarno, ja svoje slike nikad ne photoshopiram, pa se ljudi uglavnom mi iznenade kao lepše sam uživo nego na Instagramu. Malo iskrenost, tako se stekne poverenje. Ali hoću da kažem da je to isto, da je to potpuno legitimno, nevezano za to način na koji se predstavljate na Instagramu, da je legitimno reklamirati svoj biznis na taj način, jel tako? To jeste. I sad sam već dve, tri godine, imam i saradnju sa nekim velikim brendovima i ja kad biram da li nekog želim da reklamiram, osnovni uslov je da li bih ja to kupila ili konzumirala, da li bi lično ja to radila. Nikad ne bih nešto, ne znam za koje pare reklamirala, kao to zahvaljujući kremi ja sam zgodna ili zahvaljujući kremi ja nemam bore, s obzirom da je to nemoguće. Tako da, eto, vodim se time. Gledam da bude maksimalno iskrena i da sve što, i zato mislim da se tako stiče poverenje na mreži. Da, biznis na društvenim mrežama je opet bukvalno kao jedna cijela nova nauka koja ima svoju metodologiju i način kako se radi. Ja sam to slušala na stranim kongresima step by step i primjenjivala na moju društvenu mrežu. Sa jedne strane sam prvo zahvalna novinarima, među kojima si i ti, koji su uvek dobronamerno i blagonaklono gledali na moju profesiju i na mene samo. I sa druge strane, moji, da kažem, blogeri, influenceri s kojima sam ja rasla, kako su me oni preporučivali, hvalili i slično. To je zapravo na neki način spontano krenulo, pa je onda... Spontano je krenulo i onda, da kažem, ja sam se povezala sa ljudima koji profesionalno sa svojim full-time jobom rade influence, bili zadovoljni kao pacijenti i onda, da kažem, to zadovoljstvo mojih pacijenata, bilo da su influencni ili nisu influencni, se preneo na moj influence. To je kao danas je, i to savjetujem svima, danas je i Instagram i TikTok, sve društvene mreže je kao digital word of mouth, što se i u ekonomiji, odnosno u marketingu, i uzima kao termin. Ranije što je bio marketing od usta do usta, recimo Anastasija je zadovoljna, moja pacijentkinja, umjesto da priča 15 drugarica, ona to okači na svoje društvene mreže i čuje hiljade njenih ljudi i to je takozvani taj digital world of mouth. Ja sam sigurna da bi ona iskreno rekla, Kristina mi je napravila modricu ili danas nisam bila zadovoljna, sad ćemo to mi da promenimo, nismo kao što smo i pričali, onako otvoreno i da bude tako iskreno i mislim da je to taj native business prezentacija na Instagramu. Ali nekako mi se čini da ima kolega koje na isti način isto koriste Instagram kad je reč o estetskoj medicini. Međutim, čini mi se da postoji jedna tu razlika kod vas, ako to sebi mogu da uzem za pravo da kažem, da postoji ta neka vrsta neposrednosti koja je malo drugačija nego kod drugih kolega. A što Maja kaže, iskreni smo. Ja mislim da svako koji iskoči u svom poslu kao uspešan, ipak ima i neki X faktor. Pa ja moram da kažem da mi kao pojedinci ne biramo da li ćemo se svideti ljudima ili ne. Mene kada neko pita, jao, kako si ti postala influencer? Ja nisam birala to da postanem. Ja sam samo objavljivala svoj sadržaj na društvene mreže.
Ja sam počela od bloga, ja sam pisala, mene je čitalo troje ljudi, bukvalno tri drugarice i kao to je bila zabava, dok samo u jednom trenutku nisam ušla na analitiku i videla da meni u tom trenutku 40.000 ljudi čita moju objavu koju sam ja pisala za moje tri drugarice. Prosto, danas svi žele da postanu nešto jer vide da su mnogi uspeli. E sad, to mnogi uspeli po broju pratilaca nije relevantno jer na kraju dana ta brojka ne znači ništa. Ne znači ništa ako vi kupite profil od 100.000 pratilaca i objavite nešto i niko vam ne veruje ili su to kupljeni pratilaci pa na storiju imate tri pregleda. A, moramo da razgraničimo taj moment da ne možemo mi da postanemo popularni našim trudom i radom. Znači, da bi mene neko pratio, kao nekog ko, znači nisam pevačica, nisam glumica, prosto sam tu postojim, je samo iz razloga što su me ljudi voleli. Sad idemo na redovnu rubriku Prustov upitnik, a posle ostanite sa nama u studiju da pitam gošće šta bi još na sebi promenila i čime nisu zadovoljni. Osmeh oko glave. Od smrti. To što uvek kasni, mada kažu da dobri ljudi kasne. Ja se bar tešim tako. Baš kad moram. Da ti kažem, dosta mi je i ovih mojih. Ima ih nekoliko. To što sam zdrava, što se bavim poslom koji volim i što živim život punim plućima. Jedan komad nakida. London, Pariz. Ima ih baš mnogo, baš mnogo. Za početak moje baki. Ništa. Ne postoji ta stvar. Don't cry to quit, cry to keep going. Evo nas, pri kraju smo, ali najzanimljivije sam ostavila za kraj da vidimo. Gledala sam jedan podcast u kome je Kristina bila, ali moram da postavim ponovo to pitanje zbog naših gledateljki. Pitanje je bilo vrlo interesantno. Koliko para je uložila u sebe? I odgovor je bio zanimljiv, ali eto ako možemo da ga čujemo ponovo. I da li postoji još nešto što već sad znaš da bi promenila? Ja sam spontano prešla na ti jer estetska medicina zbližava ljude. šta bi promenila još u perspektivi na sebi ili si za sada zadovoljna rezultatima? Da, kada postavljam slike pre i posle gde se vidi drastična promena, tu je bukvalno, ja sam se zafrkavala da je to jedan Mercedes G klase za koji znamo da košta i preko 200.000 eura i to je, čini mi se, zaista tako. Tu ima svega od laserskih tretmana podmlađivanja do injektibilnih procedura, do anti-age procedura i sad sa tih 200.000 nisam neka prelepotica. Tu bi imala još svašta nešto da se uradi i mislim da sad u ovom momentu treba samo kad sam i napunila 40 godina samo da izgledam u skladu sa svojim godinama, da ne jurim, da budem jednako mlada kao Anastasija sa 23-24 godine ili da potpuno menjam svoj lični otpis, da samo pokušavam da održavam taj neki izgled za kojim sam trenutno zadovoljna i da ne skrenem u onu patologiju koja zahteva ozbiljno lečenje. Anastasija, ima li nešto što bi... Ne pričamo sad nužno o licu ili znam da si govorila da ti je, ili je to bila neka interpretacija novinskog naslova, da ti je visina problem, možeš misliti, to je pa, isto nekome da, problem. Da, ne kao da mi je problem visina, volim što sam naći, visoka, nego je teško naći partnera koji može da parira moje visini, pogotovo još ako stanem u štikle. Ali dobro, ono što bi ja... Ovo nije štikla. Ono što bi ja možda najviše na sebi radila jeste ta izbijanje tih nekih loših navika, te ishrane i toga svega. Ja se uvek vadim na to što ja imam stvarno dobru genetiku što se tiče tela i što se to ne vidi na meni koliko ja znam da zakažem za te sa treninzima i sa ishranom. Maja značajno gleda. Ja bukvalno sedim i razmišljam kad sam poslednji put bila na treningu i sramota me da kažem, ali kao to se na mom telu toliko i ne vidi, pa imam
hvala Bogu, srećan hvala putom. Genetici, da, hvala mami, roditeljima. Ali stvarno bih voljela da se u tom, jer mislim da mi nismo ni svesni koliko možemo da izvučemo iz našeg tela ako se zaista, zaista dobro potrudimo, ako uzmemo sve aspekte zajedno. Pa da, to sam htjela da vidimo šta je maksimum neki koji iz sebe može svako da izvuče od nas, bar što se tiče fizičkog izgleda. Majo, je li moguće da svaki postoji ima neki nešto? Svoj maksimum, ima. Definitivno. I stvarno genetika dosta toga igra. Nekad mi dođe devojka kojoj se rezultati posle 2 meseca vide nerealno, kao da je trenirala svaki dan. A nekad sa nekim, Boga mi, ulažemo ozbiljan i ozbiljan trud i ona izlači neki maksimum koji je moguć, ali prosto je nije takva genetika da može da izvuče kao neko drugi za 2 meseca. Tako da, eto, nek svako izvuče svoj maksimum. I ja ono što osjećam na sebi, na primjer, s obzirom da sam ja bila profesionalni sportista i nekako sam ceo život ja u sportu i kad sam bila mlađa, sad imam 41 godinu, mogla sam šta sam htjela i da jedem i nisam ni imala svijest o zdravoj ishrani. Tema koja muči mnoge žene, o kojoj se ne priča dovoljno, je približavanje menopauze. Menopauza stvarno se dosta toga menja i mnogo je teže. Ženama da održe ono što su vrlo lako radile kad su bile mlade. Ja to već počinjem na sebi da osjećam i već i svoj ritam moram da menjam, da pojačam treninge, da ono što je nekad bilo super taman, sad bi moralo više. Ishrana koja je nekad bila sasvim okej, sad mora i malo strožije ako hoću da održim ono kako sam izgledala. Tako da to mi je neka tema za sljedeću godinu. Ja ću da iskoristim isto ovu priliku da se javno zahvalim roditeljima na dobroj genetici, ali me isto tako ovaj razgovor sa ove 3 sjajne žene postakao da razmišljam o tome šta treba da promenim i mislim da je to poruka za sve vas, da evo početak je 2023. da razmislite o tome koje su to, hajde kažemo, mali koraci koje možete da napravite za početak da biste se prvenstveno osjećale zdravije i bolje, a lepota, lep izgled i zadovoljstvo samim sobom će sigurno uz to i doći. Hvala vam najlepše na današnjem razgovoru i vidimo se prvom prilikom da pretresemo ponovo neke interesantne ženske teme. Hvala vam. Hvala. Žene su stvarno, žene su bajke, žene su žene, žene su